90% Srba nije nikada uzelo Bibliju, zato je ovakva situacija kod njih, da ih Bog uputi na pravi put. Hvala ti. Stvarno neka ih Bog uputi na pravi put. I narod jadan nema znanja. I u Bibliji kaže, odbacio si znanje, zato ću ja odbaciti tebe. Jadan narod veruje sveštenim licima koji su pretežno korumpirani, koji pretežno prodaju tradiciju, pričaju o tradiciji i običajima koja je u suprotnosti sa Božjom reči. I onda kad ljudi krenu da čitaju Biblije, budu šokirani. Šta je ovo, čoveče? Pa moguće, u Bibliji skroz nešto drugo piše, ali stvarno budu šokirani. I onda popovi imaju problema. Pa pošto je sad Bog digao narod zato što izliva svoga duha, popovi to pokušavaju da zadrže, znaš. Kao što sveštenici i farizeji nisu prepoznali Isusa onda, sada popovi sveštenici ne prepoznaju Isusa sada. Isus diže svoju decu i niko to neće moći da zaustavi. Tako da popovi pokušavaju na sve moguće načine da zaustave to buđenje duhovno, tako što pljuju po ljudima koji dele Biblije, pljuju po tim Biblijama, znači pljuju po Božjoj reči. I nije im dobra plata, nakupljuju sebi platu punu gneva, ali nek Bog da našem narodu da dođu na pravi put, da upoznaju Boga, da se spasu, jedini Isus spasitelj. Isus je istina, put i život. Znači samo ćete upoznaćeš istinu i istina će te osloboditi. Znači kad upoznaš istinu Isusa, bit ćeš slobodan. A Isus je Božja reč, tako da nek Bog blagoslovi moj tvrdovrat narod da veruje u Isusa.